Imamo gotov projekat uređenje spoljašnjih sportskih terena. Tu će biti, da kažemo, tereni za sport, odnosno za rukomet, košarku konkretno, mali futbal, bićete u teniski teren, odbikaški teren, kao i atletska staza, kao i vežbonice na otvorenom. Vrednost bi trebala da bude 8 miliona dinara bez PDV-a. Nadamo se da ćemo naći, već smo aplicirali na nekoliko mesta kod nekoliko ambasada, kao i kod Ministarstva prosvete, pa se nadamo da će neko prepoznati interes dece i interes cele ove škole kada je sve to u pitanju.